U kriznim vremenima džez je popularan, nosi lepe emocije. To je romantična muzika. Kada čujem da neko svira dobro, ja odmah znam šta radi 16 sati dnevno. Ne muva, ne krade, već svira. I odmah osjećam kao da mi je brat. Rekao je jednom prilikom Stjepko Gut, čuveni svetski džezer. Inače, Sremac. Upravo ovog majstora na trubi, svetskog glasa i profesora na akademiji u Gracu imali su priliku da čuju ljubitelji ove vrste muzike u Staropazovačkoj pozorišnoj sali. Stjepko Gut svirao je sa svojim bivšim studentima i trenutno najboljim džez muzičarima u Srbiji, a u okviru Pazovačkog kulturnog leta. Stari šlager iz Stjepka Guta kao što su Edina Balkanu, Prebranac ili pesma Niš, koja je postala tema za otvaranje Niškog festivala, ali i noviteti kao što je Divan je kićen i Srem u džez i samba ritmu, bile su na repertoaru ovog kvinteta koji je oduševio publiku. Osmeh na licu publike i spontani aplauzi dok su izvodili pesme oduševio je sve muzičare kvinteta u kome su pored najpoznatijeg džezera i kolekcionara truba Stjepka Guta svirali Savo Miletić na klaviru, Aleksandar Cvetković na bubnjevima, Milan Pavković na kontrabasu i Miloš Milojević, inače i Stare Pazove, na saksofonu. Bilo gde u Srbiji kad se svira koncert i kad ljudi dođu, to je već to ovako... već godinama, uvek ista stvar, to je veliki uspeh već, pogotovo onda ako se ljudima sviđa i vidiš da ostanu do kraja i tapši hoće bistvo, onda to je šta lepše od toga čovjek da očekuje. Uvek bila neka moja ideja da ne treba prekidati veze sa onim odakle si, nego se treba vraćati i to što si naučio podeliti sa ovima mlađima i sa publikom i sa mladim muzičarima koji od tebe mogu onda nešto da nauče. Bio je to i prvi jazz koncert u rodnom kraju za Miloša Milojevića, koji treći stepen studija završava u Austriji i koji je srećan što je uspeo da nastupi sa poznatim muzičarima džeza upravo na ovoj sceni, a o planovima posle ove turneje i u buduće kaže. Pokušat ćemo još nešto, ako Bog da, da napravimo na jesen, ako je profesor uopšte u Srbiji, pošto profesor puno putuje, ali eto, vidjet ćemo za sada. Planovi su ti da uspem da se bavim muzikom, znači da uspem da budem muzičar, jer je jako teško preživjeti, jako je teško sastaviti kraj sa krajem, tako da planovi su, da li će to da bude neka profesura u budućnosti, da li će to da bude, ne znam ja, mnogo više sviranja ili tako dalje, ali... Želja mi je da uspem, da se bavim muzikom, da onda mogu da napredujem, jer je džez jedna ozbiljna umetnost i za to trebaju godine, decenije da se čovjek razvije i da dosegne nešto što mu je Bogom dato, pošto je, znamo, to je umetnička muzika 20. veka, to je, što bi rekao jedan moj profesor, prvi zabava za dva života. Posle ove turneje muzičari odlaze u svet, a svetski nastupi u dvoranama ili na ulicama velikih gradova i parkovima Evrope i Amerike posebno su zadovoljstvo kako za mladog muzičara Milojevića, tako i za majstora Guta. To je ovde egzotika, tam na zapadu je, imate čitave festivale ulične muzike i tako dalje, nije ništa strano to. I uopšte nisu bile loše pare, moglo je lepo da se zaradi, da se ode u prodavnicu, se kupi, da se jede, jel? Da, imam. U Njujorku sam mnogo svira i na ulici, i u Saboju, i u parkovima preko leta mnogo. Ja sam uglavnom za parkove leti. Ja sam proveo, ne znam, možda pre jedno 3 godine, skoro celo leto, jedno preko dana, po 3-4 sata sviramo. Ima po 100 orkestara u Central Parku. Central Park je ogroman. I onda se svira, a onda uveče naravno idemo po klubovima i tako dalje, ali ovo bude i lepše zato što je mnogo dece, deca su mnogo zahvalna i dobra publika, deca igraju. Njima oni ne prave pitanju koja je sad to vrsta muzike, kako se to igra, oni samo izađu i igraju, maš, to je divotet. Na sledeće godine sam isto proveo to celo leto u Njorku, ali onda su oni već imali, ovi moji drugari imali su svoj regularni sastav, tako da sam ja uskakao ponekad, ono, jednom, dva put nedeljno, ali baš mi je falilo. Mnogo lepo da se svira. Ali je dobro, ja uvek kažem, deci, kad izađeš na ulicu, i ovim studentima mojim u Gracu, kad izađeš na ulicu i kad ti neko zastane, vidiš ga da žuri, a zastane i osluša celu jednu pesmu,
To znaj da mu se svidao. To ti je publika koja nisi ga uterao negde, nije došao da bude viđen, nije došao jer tu sad treba, ne znam, iz bilo kog razloga, nego je išao tu, prolazio i nešto ga, neki zvuk ga je zadržao i on je stavio i oslušao i ide dalje. Znači, to što ti radiš, to što tu sviraš, postalo je deo njegovog dana. Ušao si mu u dan, u život. Bio je ovo prvi susret sa svetskim i najboljim srpskim džez muzičarima, ali ne i poslednji, jer kako u ime organizatora reče, posle koncerta Aleksandar Bako, direktor Centra za kulturu, uskoro možemo očekivati sledeći koncert, jer je ovaj izazvao prilično interesovanje publike, iako je bila velika vrućina.